kakve vesti Srbija očekuje iz Ohrida, da li je danas sudbinski dan, Vučić kaže da nije, ja ne vičem juriš, kao neki svojevremeno 90-ih, a nadam se da neću nikada morati da kažem za mnom junaci, rekao je Vučić, ističući koliko je mir važan za Srbiju. Prošlo je 19 godina od pogroma srpskog stanovništva na Kosovu i Metohiji. Deo srpske opozicije je održao u Beogradu miting, tražeći da se u Ohridu ništa ne potpisuje. Međunarodni krivični sud u Hagu izdao je nalog za hapšenje ruskog predsjednika Vladimira Putina. To je svakako vest dana. Milorad voli da citira najviše Vučića posle Kurtija. A u svakom slučaju o svemu ovome u analizi štampa razgovaramo sa Zoranom Milosavljevićem, politikologom, i Milovanom Jovanovićem, novinarom. E, nisu nam odavno bili njih dvojica. Ajde. Ajde, red je. Poštovanje, zdravo Zorane. Poštovanje. Zdravo Milovane. Nadam se da je dobar bio uvod, je li tako? Jebi, jeste se... A što se vas dvojice smijete sa strane dok treba da uđete? Ovim našim dosetkama i šta? U suštini ja vidim da možda nismo i više hodili. Vi ste krenuli, što kažu, kao gosti. Ko će prvi dobiti reč? Nećemo mi kao gosti, mi tako uvek radimo. Imamo svoj stil i tome se držimo. Mi smo svoje mišljenje o ome što je... Na naslovnim stranama. Ajde, pitaj upravo prvo o tom. Znači, odmah kreće propaganda. Odmah propaganda, ko će... Ajde, Zorane, ti prvi. Šta misliš o poternici za Putina? Nalog za hapšenje. Nalog za hapšenje, izvin. Kažemo, to je sada borba Titana, koja prosto vidimo da nešto što je očekivano, da vam kažem. Dakle, kako sve funkcioniše, vidimo da apsolutno ceo svet, ja kažem, je u velikoj čekovnici. Dakle, sve se menja, sve je, znači, u upotrebi. Ja sam to, mislim, pre neki dan vaš i rekao po pitanju globalizacije. Sve ono što je, otprilike, ja bih rekao, stavljeno u smislu da krasi to ono što su oni podržavali, taj globalni deo u smislu ekonomije, međunarodnog prava, energetike, zajedničkog delovanja u nuklearnim ovim programima. Sve je to postalo sada oruđe za jedne protiv drugih. Mislim na velike sile. I moramo se složiti s time. Vidite, Kina, trgovinski sporazum, da podsjetim, gledaju se ovo još od Trumpa. Energetika. Pogledajte šta se desi sa Evropom, šta se desilo sa Evropom oko energetike. Znate, hoćemo sankcije, nećemo sankcije. Dakle, sve ono što je plasirano u prethodnim decenijama, nešto što bi trebalo da kažemo... Pitali smo te za ovo, a ne za energetiku. Pa ne, ja sam... Ne, ja kažem... Uobičajeno, znači, kad vidimo šta se... Kad si pomenu Kinu, da li misliš da nije slučajno da baš dan uoči posete Xi Jinpinga Moskvi, oni izbacuju odmah ovu kontravest. Rekao ja da ništa slučajno. I ovo što moj ime kaže, znam ja vrlo dobro šta sam pitan. Ali govorim ono što se guralo pre, sada se koristi apsolutno za duge svrhe. Dakle, ovo je stvarno nastavak nečega što prosto možda očekujemo samo raspansavanje. Dakle, šta može se očekuje s ovim? Kad kažeš raspansavanje, misliš na gore? Pa naravno, pa ne može da bude na bolje. Dakle, šta je ovo po međunarodnom krivičnom pravu i humanom pravu? Dakle, šta utiče direktno na predsjednika Ruske federacije, pa da ima ograničeno kretnje. Dakle, neće moći da se kreće. A znate zbog čega to stavlju? Ja gledam, ne uzimam stranu, to je uvek, ja uvek tako i u medijima govorim. Pa upravo vidimo kakvi su se neki dogovori rešavali, to jest i dešavali u prethodnom periodu. Vidimo Saudijsku Arabiju, vidimo Iran, vidimo određena putovanja, vidimo sve ovo što se dešava. Dakle, ovo, vraćam se na rečenicu koju sam rekao, je sudar Titana i sada mi svi čekamo. Šta će tu da se desi? I mi treba da ostanemo ovako da čekamo, a što se tiče naše politike, ako mi dozvoljavate, i vođenja politike do sada, ja ne vidim da je vođena neka politika bolja u prethodnim decenijama. Dakle, mislim na ove proteste i na ovo što se dešavalo. Setimo se 5. oktobra, nemojte mi ljudi sa srpskim zastavama i sa ovim pokušajima spinovanja, jer je bilo bolje nešto kad se desilo posle 5. oktobra. Šta se desilo sa državom?
I tu bi stao, dao bi reč. Od 24. septembra kad popiješ vodu, jedan izgubio, nije teo da prizna rezultate, pa je zato bilo 5. oktobra. Pusti Milovana da kaže mišljenje na isto pitanje. Ja rekao k njemu da to ovo sad znači da više Putina u Beogradu nećemo vidjeti. Pa dobro, ovo je... Jel misliš? A teško, ovo je... Ovo ne paradi, mislim, neće biti. Ovo je uopšte pojačanje... Ova odluka je maltene bila očekivana. I to se najavljivalo, dakle, dodatni vid pritiska na Vladimira Putina. Podižu se ulozi. Rat u Ukrajini će trajati. To nema nikakve dileme. Ne nazire se nikakva mogućnost, ne nekakvog trajnog mira, nego nekakvog primirija. Tako da je ovo svakako vest koja je odjeknula u čitavom svetu, ali nešto što je moglo da se očekuje. Svedočimo geopolitičkim promenama, podizanju nove, ja volim da kažem, čelične brane, dakle, nekoliko stotina kilometara u odnosu na onu gvozdenu zavesu koja je postojala, dakle, između Rusije, Belorusije i Ukrajine. Na ovoj strani su Sjedinjene Američke Države i Evropska unija. Rusija se gura, dakle, u Aziju, gura se u naručje Kini, ona će biti na tom delu gvozdene zavese gde će se suprotstavljati Kini, Iranu, Pakistanu, možda i Turskoj. I to je ono kako za sada stvari izgledaju. Ovo je vreme geografije, nije vreme istorije. Srbija se nalazi gde se nalazi, dakle ona geografski i civilizacijski pripada Evropi. I mislim da u narednom periodu će se pritisak na našu zemlju pojačavati u smislu prilagođavanja spoljnoj politici Evropske unije, odnosno uvođenja sankcije Ruskoj federaciji. Videli smo, dakle, Srbija i Turska, ja uvek naglašavam, Srbija i Turska su jedine dve zemlje koje nisu uvele sankcije Ruskoj federaciji od zemalja koje su u pregovorima sa Evropskom unijom. Turska je pre nekoliko dana, dakle, suspendovala robu, izvoz ka Turskoj zbog pritiska Evropske unije... Ka Rusiji. Zbog pritiska Evropske unije i Sjedinjenih Država. Dakle, Turska, koja je članica NATO-a, druga, treća vojska po snazi, zemlja koja ima 90 miliona ljudi, koja se od početka nametnula kao pregovarač, kao moderator. Dakle, i ona se suočava, koja naoružava Ukrajinu, dakle, Turska naoružava Ukrajinu, jedan od velikih dobavljača, odnosno snabdevača, preciznije rečeno, oružja Ukrajini. Dakle, i ona se suočava sa tim pritiskom da polako menja svoju poziciju vezano oko sankcija Rusiji. Mi uspevamo da manevrišamo, šef države uspeva, dakle, ovih godinu dana da brani poziciju zbog čega Srbija ne uvodi sankcije Ruskoj federaciji. I to za sada, naglašavam, za sada je nailazilo na razumevanje pre svega u Sjedinjenim Američkim Državama, a zatim i u Evropskoj uniji, odnosno u dve najvažnije države Evropske unije, Francuskoj i Nemačkoj. Čuo si juče kad je čuo za ovu vest da je morao da sedne na klubu da razmisli kako će da odgovori. Jestam. Video sam. Odgovori kome? Vučić kad je čuo za ovu vest. Za koju vest? Za Putin. Kad je obilazio... Dok je bio... Šta da kaže narodu, misliš to? Da, šta će da kaže narodu, rekao je, moram da sedem na klupu, doslovce je tako rekao. Rekao je, zato što je potpuno jasno, da ovo stvari podiže na jedan viši nivo. Dakle, ovo je dodatni vid pritiska na predsednika Ruske federacije. Zapad pokazuje da, dakle, pozicije Zapada i pozicije Rusije po pitanju Ukrajine se ni za milimetar ne pomeraju. I ovo je samo nagoveštaj da će rat, nažalost, naglašavam po ko zna koji put, nažalost, rat u Ukrajini traje. E sad, ajde da nek se oni bave njihovim, što kažeš, titani, nek se bave titani. Kada, što kaže ova afrička poslovica, kad se slonovi tuku, strada trava. Beži. E sad, ako možemo, ali da se mi vratimo kod nas. Juče su ovi koji zastupaju stav Moskve da ne treba ništa potpisivati, dogovarati se i čekati kraj rata u Ukrajini.
bili na ulici i ispratili Vučića u Ohrid. Izvinite se, rekli ste stav Moskve, ako je stav Srbije. Ne, juče su na ulici bili oni koji podržavaju stav Moskve da ništa ne treba da se prihvati i potpisuje. Da, pa bili su obožni. A koji je stav Srbije? Pa onaj osnovni sporazum je prihvaćen. Prihvaćen, ne potpisan. A sad ćemo da vidimo šta će se dogovoriti oko implementacije ili, što se nada ovaj Milorad, možda Kurti sve to sruši. Usmeno, ja bih rekao... Ali malo to da promjena, znači usmeno su razgovarali, dakle, u Briselu, usmeno su, znači, prihvatili, da. Znači, ne potpisali, nego, da. Ništa potpisano nije. Da to budemo prema gledovacima veoma jasni. Verovatno će i u Ohridu da bude prihvaćena tamo. Da se ja vratim na ovo što ste rekli za ruski stav i obeležja, znači za ljude koji su došli i koji su pokušali apsolutno identično kao 5. oktobra da ruše ustavni poredak. 5. oktobra su ubranili rezultat od 24. septembra. Da, jesu, da. Pustimo mi sad... Spaljivali listiće. A dobro, bili su izbori, nemojte da... Što pominjate ovo? Šta su radili? Oni vrlo dobro zna i da ne govorim u listićima šta je bilo. Ovi danas su, ovi su juče obeležili pogrom i poslali Vučiću poruku, idi u Ohrid. Jer se tako obeležava pogrom? Oni kažu, ne kažem ja. Samo su ga pomenuli u jednoj rečenici. Dakle, samo... I rekli slava junacima i tako dalje. Više im je važnije, im je bio Ohrid. Važnije im je bila završna rečenica onoga Miloša Jovanovića. To je bilo najvažnije. Ostavka i tako dalje. Hvala što ste vi to rekli. Samo i to interesuje. Zato ja lepo da to defragmiram onako fino na delo, pa da vidimo, idemo sa te strane. Gospoda koja je bila tamo, ja sam rekao prethodnih dana, ne želim da pominjem. Dakle, imam apsolutno kredite, to da kažem, jer sam i proveo koliko godina u inostranstvu, apsolutno zbog takvih sličnih koji su branili nacionalne interese. Pa kada si otišao bilo gde u inostranstvo, a pogotovo ovde, nisi smeo da pomeneš ne od nacionalnog interesa. Dakle, tako su oni do sada branili, tako su do sada uspeli da sačuvaju sve institucije Republike Srbije. Ja govorim ovde apolitično. Znači, ono činjenično, šta sam video kad sam se vratio u državu. Jel oni koji su juče bili na ulici, o njima pričaš? Pravo, i oni što su ih vodili. Da ne govorim od imence, neću da govorim, a ima tu intelektualaca koji su... Misliš na državotvornu, patriotsku opoziciju? Tako oni kažu za sebe. Ja ne mogu to da kažem da jesu. I apsolutno nisu. Evo, Milano Večak kaže tako zvani. Nisu. Dakle, imamo... Ja za narod ne mogu da kažem tako zvani patriotski, izvini. Jednom sam možda... Kakav narod? Jednom... Pa, patriotski narod. Tako zvana patriotska opozicija. Tamo je bio narod. Ima tamo i patriota. Nemoj da budemo... Nemoj da pljunemo sve. Je Miloš Jovanović narod ili nije narod? Ima naroda koji je zaveden. Je Milica Đurđević narod ili nije narod? Ima naroda koji je zaveden kao što je bio zaveden. Ja ne mogu da verujem da to funkcioniš u 2023. ponovo. Dakle, nama ne treba niko više osim sami sebi. Apsolutno govorim za njih koliko, 17,5 godina, koliko sam u institutu političkih studija, bavim se znači tom devijacijom u našem društvu, šta je to što mi ne možemo da prevaziđemo, mi jednostavno prosto dajemo sebe na tacnu strancima, titane mogu da rade šta hoće s nama. Dakle, ovo je slika da mi nismo sazreli da jednostavno branimo i da jednostavno budemo ono kao što su druge nacije. Svuda po svetu gde sam putovao, ja nisam, kaže, pa i drugi su takvi. Ama nisu. Znači, svi znaju dokle su, ali kad se dođe do države, naroda, i ovo što se pominju, ja više ne mogu da isteknem više, da su crvene linije, nacionalni interes, ljudi moji, ovo nema nigde što se dešava. Dakle, da vi sakupljate te ljude i da ih jednostavno koristite kao živo meso protiv rušenja ustavnog poretka, šta je urađeno? Dakle, šta je urađeno u prethodnom periodu? Da li smo mi doživjeli to da nismo smeli, evo ja ću kazati, nisi smeo da kažeš da hoćeš nešto da uradiš za svoju državu dobro. Znači, čim kažeš, oni te poklope i pomerete sa određene pozicije ili funkcije. Dakle, ovde se isključivo radi, ja mislim da to nije potrebno da kažem, naši gledalci su dovoljno iskusni. Gledalo se to. Dakle, ne dozvolite da budete zavedeni, da ponovo rušimo svoje. Opet ćemo mi poreski
ljudi koji plaćamo, da sve treba da gradimo nešto što se ruši, jer se tako brani nacionalni interes. Dakle, ako mi šaljemo ovakvu poruku ponovo sinoć, šta to zapravo je zaključak? Pa da mogu da nastave dalje da nam rade što su nam radili. Dakle, ne mora čak i da se trude da nešto novo izmišljaju. Imaju jednu matricu, imaju metodologiju rada i udri i vuči to kao što si radio. Milovane, u vezi sa ovim baš. Ali pusti me pa ga posle pitaj. Pošto je on pomenuo pritiske, misleći... Pusti pa ga posle pitaj. Izvolite. Što si pomenuo pritiske da se Srbija odluči hoće li u Evropsku uniju ili neće. Odnosno, to znači hoće li normalizuje odnose s Kosovom ili neće. To isto ima i Kosovo, takav pritisak. To je sa zapada. No, idemo malo o pritisima iz Moskve. Eksponenti njihovi su bili na ulici, traže ono, juče, traže ono što traži i Moskva. Ništa ne potpisuj, čekaj da mi pobedimo u Ukrajini, pa će to biti. E sad, ti meni malo objasni. Ali ružno je kad kažeš eksponenti njihovi. Možda je ružno, ali je tačno. Dakle, šta je sa tim pritiscima i koliko su oni opasni i koliko mogu da budu efektivni? Iz ugla Ruske federacije, dakle, tradicionalno ovo područje služi kao moneta za potkusurivanje. Rusiji odgovara zamrznuti konflikt. Rusiji ne odgovara da se pitanje Srbije i Kosova, pitanje Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Makedonije, dakle da se sva otvorena pitanja koja postoje da se reše. I da Balkan bude stabilan, bezbedan, napredan i da Balkan uđe u Evropsku, da postane deo Evropske unije i NATO. Dakle, Rusiji to ne odgovara. To je velika sila. Koje su je mogućnosti da to spreči? Ima različite mogućnosti. Pa ono na ulici, što smo videli juče, nije baš nešto reprezentativno. Dakle, deo opozicije. Dakle, deo opozicije. Ja godinama ponavljam. 5-6 godina ponavljam. Da deo crkve, deo univerziteta, deo akademije, deo opozicije, deo vlasti. Znaš šta znači akademija? Je li ima neke dve? Dobro, rekao je akademija. Deo vlasti. Potura jednu opasnu tezu da Vučić nešto predaje, prodaje, izdaje i tako dalje. I to traje godinama. Dakle, opozicija svuda u svetu se trudi da dođe na vlast i da napada vlast. Problem kod nas, našeg društva je što mi ne možemo da se dogovorimo ni oko čega. Mi ne možemo, nismo u stanju da postignemo bazični konsenzus oko najvažnijih državnih pitanja. Dakle, podeljeni smo kao društvo i to, dakle, opozicija, ovaj deo opozicije, desni deo opozicije, čeka priliku da Vučić nešto potpiše i da onda na konto toga krene da... Čovjek je rekao da neće ništa potpisati. I onda na konto toga da ga ruši. Da ruši vlast, da ruši njega. Naravno da ništa nije potpisano. U Briselu je napravljen sporazum, dogovor. Danas u Ohridu ništa neće biti potpisano. Znači neće biti sudbinski dan. Pa nije sudbinski dan, kakav sudbinski dan. Dakle, ovo je ažuriranje briselskog sporazuma. Dakle, oživljavanje, davanje nove energije propalim briselskim pregovorima. Dakle, ovdje je ideja da se stvari ubrzaju, dakle, da se krene i ubrza taj put ka Evropskoj uniji i da dođe do normalizacije odnosa. Dakle, ovo je plan vezano za implementaciju tačaka, tih 11 tačaka, gdje treba da se u određenom vremenskom periodu usaglasi kako će doći do implementacije tih tačaka. Jedna, i po mom mišljenju, najteža, najkomplikovanija je zajednica srpskih opština. Dakle, prvo, kada i kako će se ona primijeniti i ono što je možda najvažnije, kakve će biti nadležnosti zajednice srpskih opština. Pozicije Beograda i Prištine su tu nepomirljive. Kurti je došao na vlast sa tezom da neće prihvatiti ništa vezano oko zajednice srpskih opština. I on stalno insistira na tome da
to nije u skladu sa Ustavom Kosova, da Kosovo to ne može da prihvati, da zajednica srpskih opština mora da bude tog, deo tog sveobuhvatnog sporazuma, kad, dakle, međusobnog priznanja Beograda i tako dalje. Tako da ja tu nisam optimista kako će to, ta ideja francusko-nemačka, odnosno američko-evropska, biti sprovedena do kraja, jer su rokovi, predviđeni rokovi su 5 mjeseci od datuma potpisivanja. Ali ponavljam, ništa nije potpisano. Ni u Briselu, neće biti potpisano ni danas u Ohridu. Imamo summit Evropske unije 23. i 24. u Briselu, gdje mi ne znamo ni tada, mi možda nagađamo, da li će ili neće doći do potpisivanja toga kada plana. Kada budemo vidjeli njihovo mišljenje o onome što se desilo u Ohridu, tada ćemo znati, moje mišljenje, šta se desilo u Ohridu. Apsolutno, apsolutno, tu smo sad. Jel možemo tako da kažemo? Možemo tako tada da će kažemo. Oni da kažu, Kosovo i Srbija ostaju na evropskom putu, Kosovo i Srbija apsolutno više nećemo s njima da imamo posla, ili mogu da kažu, sa jednima hoćemo, sa drugim nećemo. I još jedna rečenica samo da ne zaboravim. Dakle, naglašavam, po ko zna koji put, Vučić ništa ne izdaje, ništa ne prodaje, ništa nije izdao i izgubio. Dakle, Kosovo u ratu 99. godine, Kumanovski sporazum, dakle, nemoš je kapitulacija. Nemoš dva put išto da izgubiš. Dakle, i još jedna stvar. Ovdje se ljudi ne razgovara o statusu Kosova. To je znači. Pitanje, ali ljudi to ne znaju. Da. Zato što su Koštunica i Tadić posle 5. oktobra abolirali i amnestirali Miloševića za gubitak Kosova i napravili poziciju takvu da jednostavno se vrtimo u začaranom krugu evo već 20 godina. Stalno, dakle, jedna je priča od 2000. do 2008. godine. 2008. godine, kada je Kosovo proglasilo nezavisnost. Na osnovu Ahtisarijevog plana. Na osnovu Ahtisarijevog plana. I na osnovu rezolucije 1244. A ne, njegov plan je na osnovu rezolucije. Tako je. Dakle, mi stalno volimo. Ovo je dobio Nobelovu nagradu. Da. Kaže i zato to. Što je sproveo, drugo. Zato što je u delo sproveo 1244. Milorade, pusti sada. Politički deo. To je periferno. Mi govorimo ovdje faktički kako je. Dakle, Vučić je uspeo da to pitanje vrati na dnevni red u smislu, dakle, da se vidi kako, šta Srbija može da dobije, kako Srbi koji žive na Kosovu da budu bezbedni, da imaju zdravstvo, školstvo, sigurnost, kako njihov položaj na Kosovu da bude bolji. Postojala je ideja za vreme Trumpa i Trumpove administracije, to je ideja Johna Boltona, o podeli Kosova, o razgraničenju. Ta ideja nije prošla. Odmah smo... Inače, to je i protiv 1244. Tako, suprotno rezoluciji 1244. Mi smo i to odbacili. Odmah smo rekli, kakva crna podela, kako razgraničenje. Dakle, došla je Bajdenova administracija. Imali smo, dakle, u finalu Trumpove administracije Vašingtonski sporazum, koji je po mom dubokom uverenju odličan sporazum. Dakle, sporazum koji je vrlo dobar za Srbiju. Međutim, došla je... To zaboravljeno već. Ne, nije zaboravljeno. Dakle, Kosovo je to koje prvi put za 40 godina iz ugla Vašingtona se tretira kao problematično. Kosovo je to koje dobija opomene, upozorenja, ako hoćete i pretnje. A Srbija je ta koja se tretira kao pozitivna, konstruktivna, koja želi kompromis, koja želi dijalog, koja želi, dakle, stabilnost Balkana i ulazak u Evropsku uniju, što je politika ove vlade. Dakle, ovo je prvi put za 30 ili 40 godina da ja, ukoliko ja pratim situaciju, ti me Zorane ispravi, ti Milorade također, da iz Vašingtona stižu ovakve poruke vlastima u Prištini. Dakle, ako izaslanik, zamjenik pomoćnika državnog sekretara SAD-a, Gabriel Gabe Escobar, eksplicitno poruči da će zajednica srpskih opština biti primenjena sa ili bez Kurtija i da to vlasti u Prištini moraju da shvate da će ili ova vlada na čelu sa Kurtijem ili neka druga vlada morati da prihvati zajednicu srpskih opština. Ako to nisu Kurti jasne... Kurti je opet izjavio da neće da razgovara o tom. Ma Kurti možda izjavljuje šta god hoće. Ovdje više nije pitanje Kurtija. Ovdje je pitanje kredibiliteta Sjedinjenih Država, imaš vere u njega. Francuske... Nemam ja vere u njega. Da neće osnivati. A to da. Da neće osnovati. Dozvoli samo... Da će opet da smisli radikalne poteze. Što je inače dobro za Srbe. Dozvoli, molim te. Ovdje se radi o sada, o
kredibilitetu, snazi, ugledu američke administracije, ali i francuske i nemačke. Kurti možda kaže ja neću ništa, ja ne prihvatam ništa. Dakle, mi smo imali i ovdje kod nas, nažalost, usijane glave, ja ne prihvatam ništa, to ne može ništa, neću ništa. Dakle, vidjet ćemo kako će ovo danas u Ohridu, lično očekujem, dakle, da će se pomeriti stvari na bolje, dakle, makar za jotu, da će ipak, dakle, Kurti je već reterirao, dakle, da će se naći neka formulacija da vezano oko buduće implementacije ovog sporazuma i da ćemo u Briselu na samitu Evropske unije ipak vidjeti te konkretne rezultate. Imaš isto vreme za vreme. Da li državi Srbiji i Srbima na Kosovu odgovara zamrznuti konflikt? Kažem, ne može nikome da odgovara nešto što nije zapravo, što nije u protokolu da se rešava. Dakle, dokle mi imamo, ne kažem ja sada zamrznuti konflikt je najbolje rešenje ili tako nešto, ali ovo što se pokušava sada da se spinuje u javnosti, da budemo jasni, da podvučem ovu crtu, nemojte ljudi da budete, mislim na stanovništvo Republike Srbije, da budete ponovo prevarani po istoj matrici, to nije dobro. Znate, kad vas neko prevari dva put, treći put, zna se što naša misli i kaže. Ja stvarno uz veliko poštovanje. Ali govorim, pogledajte šta se dešavalo u prethodnom periodu. Samo brzo da protočim. Koliko su nas američke države maltretirale sa slučajem braće Batići? Čim izađe neki razgovor i treba da se vodi, oni izvade papir, kažu nerešeno. Dakle, šta se desilo za vreme paljenja američke ambasade? Gde je ta gospoda državnog vrha bila? Jer je nešto bilo... Čovjek poginuo onaj mali. Ma dečko je... institucije koje to su vodile, mislim da će izaći, da će to izaći uvidjelo, da će izaći, evo nešto što ja obično kažem, što neko ne smije da kažu u javnosti, da će izaći šta se tu zapravo dešavalo. Dosta više oko neobaveštenih i drugih stvari i tako dalje, onoga što se desilo, mladih koji su apsolutno nestali, znači, iz tadašnje države. Među jednim sam bio i ja, to moram da kažem. Znači, neću da potenciram na tome. Nemojte vi nama pričati šta se dešavalo i mi koji smo, ne znam, u državnim institucijama i naučnoj pozadini toliko godina, preko 18 godina. Sad ćete da nam govoriti i tako dalje. Ali moram da kažemo zbog naroda, da bi znali istinu, šalje se taj konfuzni deo. Šta će neko znati tamo u nekim delovima Srbije? A pogledajte šta predsjednik radi. To odgovor na pitanje, jer nam odgovara zamrznut konflikt ili ne? Moramo da rešavamo, znači neće niko da čeka situaciju, jednostavno sve se menja, mi moramo da gledamo da iz onoga što su oni upropastili, da izvučemo maksimum. Dakle, šta je to što mi možemo da uradimo u ovoj situaciji? Neće ništa biti potpisano protiv nacionalnih interesa da budemo, ne znam po ko zna koji put govorimo o ovome, to je jasno. Nego daj da vidimo da se nategnemo, što kažemo, sa onima s kojima i ne bi seli da pričamo, ali moraš da sedneš da pričaš sa njima, jer oni su tu gde jesu, znači njih su doveli sa suprotne strane. Nije slučajno i napravljen sastanak u Ohridu, znači prespanski sporazum i sve oko imena Makedonije. Znači i oni hoće, i Amerikanci, i Evropska unija, oni moraju da poentiraju na nečemu. Dakle, svuda je nerešeno. Pokušavaju polako da negde pokažu neke rezultate. Očekuješ da će se u Ohridu dogovoriti, znači... Ne može se dogovoriti sa jednim sporazumom. Dogovoriti plan sprovođenje onih 11 principa, prvo zajednica srpskih opština, do kog datuma će se predstaviti statut, pa onda izbori u četiri opštine da bi 10 opština imalo legitimne predstavnike. Mehanizam odbrane i funkcionisanje našeg življa u našoj južnoj pokrajini. Da. A moramo da razgovaramo sa predsjednikom vlade naše južne pokrajine. Ne možemo sa bugarskim predsjednikom da pričamo o Kosovu. Ko je bre predsjednik vlade naše južne pokrajine? Moramo da razgovaramo sa onima koji su privremeno... Onaj ko je dobio na Kosovu, koliko i Vučić ovde. Ajmo ovako, da kažemo sa onim koji je privremeno tamo u našoj privremenoj južnoj pokrajini.
predsjedniku vlade. Ja sam jedini u Srbiji koji čuo kaže, političara koji to koji tako kaže da je Kosovo ja, naša južna pokrajina. Ja sam jedini. Jedini si. Vi svi priznajete Kosovo jedino. Ja nađi mi jednog političara u Srbiji koji je rekao da je Kurti predsjednik vlade naše južne pokrajine. Pa ja sam upravo rekao. Ajde, nemoj moj. Evo, ja sam rekao, pomogao sam Zornu, rekao sam privremeni predstavnik naše privremeno južnoj pokrajini. Države Kosovo. Mora da sedemo. A ti priznaš da je to država? A ne priznajem da je... A ti to zoveš lažna država? Oni kažu da je država, ja kažem da je lažna. Ne, da vam kažem. Hoću nešto da pitam, dozvoli. Pa čekaj, obećao si mi, pusti me, pustio sam ti puno. Jel ne misliš da neće da se dogovori o to mati puta? Ide prvo zajednica, pa onda izbori, pa onda priznavanje dokumenata, pa onda... Videćemo mi šta će se tu... Pa je bi ti voleo ili ne bi voleo? Pa ja volim da se reši situacija u našu interes po nacionalnom pitanju i da naša južna pokrajina zapravo dobije apsolutno onako kako je i bila uvek. Dakle, po Ustavu Republike Srbije. Da te pitam, Zoran. Znači, mi možemo da damo njima neka... Evo, vidim šta me pitaš. Ma, pitam te drugo nešto. Ma, znam ja šta me pitaš, ali ja govorim o tome da... Iza ovog plana, stalo je svih 27 država. Vučić je to nekoliko puta ponovio, da je to plan Evropske unije, da je prošao Savet Evropske unije, iznenađujuće i dalje u javnosti dominira francusko-nemački plan. A nije francusko-nemački, nego plan Evropske unije. E, pošto je plan svih 27, ja ga inače zovem kod kuće špansko-grčki plan. Ja zovem američko-evropski plan, američki boost, a sprovodi Evropa, jer nema snagu da ga sprovede bez Amerike. Ako je pet država koje Kosovo ne priznaju, stalo iza plana u kome piše da Kosovo... I poslalo predstavnike iz tih država. U kome piše u tački 4. Znači, Španija se složila sa tačkom 4, gde piše da Kosovo treba da ide u međunarodne institucije. Kako Srbija može da odbije nešto što su prihvatile zemlje koje Kosovo ne priznaju? Mi smo rekli šta su zapravo naši nacionalni interesi, to jest ne članstvo u Ujedinjenim nacijama, ne, znači po Ustavu Republike Srbije i apsolutno na tome će se ostati. Mislim da je državnik, da je predsjednik to jasno rekao. Kako mi? Pa mi znamo šta su naši nacionalni interesi. Pa ne može tu da se formuliše pitanje kako. Tako. Mi ćemo protiv Španije i Grčke da idemo. Ne, ćemo mi ništa protiv nikoga. Pa oni nemaju ništa protiv sa tačkom 4. Ko pita njih šta oni imaju protiv? Španija i Grčka. Da vam kažem nešto. Mi znamo šta su naši nacionalni interesi. Pa i svi drugi gledaju svoje interese. Tad bi oni prihvatili nešto što njima ne odgovara. Španija odgovara da se krene tim putem. Mislim da ne. Pa prihvatili je dokument. Znate kako? Pa prihvatili je dokument. Mi znamo šta su naši nacionalni interesi. Nema članstva Ujedinjenih nacija, nema priznanja Kosova. Da li priznanja Kosova nema, tamo ne piše. Ma nema diskusije. Kad bi bilo priznanja... Ajde vas dva Zorana, dajte mi na nešto pita. Kad bi bilo priznanja imenjače, onda ne bi ovih pet zemalja stalo iza ovog papira. Jasno je sve. Ja mislim da je jasno šta su crvene linije. Da li misliš da međunarodni pregovarači i danas u Ohridu igraju na neku kartu tajnovitosti, da se dešava, Vučić je lepo rekao, mi nismo, pre dva dana rekao je, nismo ništa dobili. Ovi izlaze sa nekim navodnim dokumentom, on kaže, nemam pojma o tome. Da mutišu Kurtija. Da. Sa 15 nekih modela. Vučić ide sistemom vlada, skupština i tako dalje. Znači, nekim redovnim putem. Vučić ide, ovo što sam ja upravo rekao. Mi znamo šta je naš... A ovi koriste stalno nešto novo, neke tajnovite dokumente. Pa mogu da koriste. Kako to? Pa mogu da kažu. Pa evo, sad je Zoran došao na onoga. Znači, mi znamo šta je zaštita nacionalnih interesa. Mogu da pokušavaju. Ti si mi pričao kako si gledao skupštinu Kosova gde Kurti podnosi izveštaj o Briselu. Da, jesam ti pričao. Ti si mi to pričao. Je davno bilo pre dva meseca. Ali u Skupštini Srbije nije bilo podnošenje izveštaja o Briselu, nego neki izveštaj... Pa gde će da... Što da neće da doživi, što da ovde podnosi izveštaj? Da li je? Može podnosi izveštaj dole gde je bio u Nišu. Da li je... Znaš gde je bio u Nišu? Da li je pet zemalja koje Kosovo nisu priznale, stavši iza ovih 11 tačaka osnovnog sporazuma, gde ima i to što je nama sporno, nama poručilo, ako nećete da prihvatite ono što mi ne prihvatamo, vi niste za Evropsku uniju. Obrnuto, ovih 22 zemlje koje su Kosovo priznale, stali su iza dokumenta u kome nema međusobnog priznanja.
i time one poručile Kurtiju. Mi smo priznali Kosovo kao državu, ako ti ne prihvatiš ovaj predlog, ti si se isključio iz evropskih integracija. Ideja, kako ja to vidim, zbog brutalne ruske invazije na Ukrajinu koja traje već godinu dana, nesposobna briselska administracija, dakle, moramo da se vratimo korak unazad. Ček, odgovorim na pitanje. Hoću, ali... Odmah reaguješ, čim kaže nesposobna briselska administracija. Nego sam hteo... Nego šta je, nego je birokracija. Dakle, briselski sporazum je potpisan pre 10 godina. Iza tog briselskog sporazuma je potpis visoka predstavnica tadašnja Catherine Ashton. Ko se danas seća Catherine Ashton? Ili one Mogherini. Ali taj briselski sporazum nije imao mapu puta. Do tada. Imao je zajednicu srpskih opština, imao je još i ništa nije. Posle 10 godina gde smo? Nigde. Dakle, imali smo ponovo probleme, incidente na severu Kosova i ko reaguje? A to je opis stanja, a ja te pitam šta sada se dešava. Ovo, po mom mišljenju, kako ja vidim ovaj sporazum, jeste da se ovih pet, zbog rata u Ukrajini, da bi Evropa pokazala jedinstvo, da bi pokazala snagu, odlučnost, napravljen je ovaj plan da bi ovih pet država koje nisu priznale nezavisno Kosovo, od kojih su 4 u NATO, dakle, da bi one povukle rampu i priznale nezavisno Kosovo. To ne zavisi od nas. Da li će Španija, Grčka, Kipar, Rumunija i Slovačka... Ali one su stale iza ovoga. I ako mi ne budemo realizovali, mi ćemo se isključiti. Ne, ne. Nešto ćemo se isključiti. Kao i Kurti, ako ne realizuju zajedno. Nešto ćemo se isključiti. Dakle, mi ćemo snositi ozbiljne konsekvence ako budemo odbili ili budemo prihvatili, a ne budemo hteli da primenimo ono... Kao i Kurti. Kao i Kurti. Kratko. Vidjet ćemo za par sati i prve vesti. Da li ste zadovoljni kako je Ana Brnobić ukorila Bastu? Zbog onoga... Ne, stvarno, po tom pitanju. Pa, ja kažem, uvijek politički... Odgovorio je Vučića, apropo Baste, vrlo jasno. Njemo je šef... Svašta se tu spinovalo. Njemo je šef Ana. Svašta se tu spinovalo. Svi su nešto govorili dalje namjerno, dalje nenamjerno. Da se Zorane do septembra na neki način pronađe kompromis, jer je najteži, najkomplikovaniji i najvažniji zadatak predsjednika države pronalaženje kompromisa i pomirenje sa Albancima. I samo još nešto, jedinstvo, a ne da se dešava kao na ulici. Sve ćemo znati. 24.